Gost Hronike, Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda. Dobroveče. Dobroveče. Mi smo se malo i našalili u ovom prilogu. Kako komentarišete ovo što smo videli i čuli? Činjenica je da je zakon uvek postoji. Ovo su neke izmene koje su prilagođene radnom vremenu i tempu i načinu života danas. Pa mislim da je normalno da se uvek zna red. Da se zna red kako se živi u zgradi, kao što da se zna red kako se ponašate na ulici ili kako živite u državi. Tako da je ovo posledica novog zakona o stanovanju. Kao što znate, prošli kućni red, odnosno pravilo o kućnom redu, su bila doneta još 80. godina prošlog veka. Jeste, radno vreme je bilo drugačije, sve je bilo drugačije. Većina građana, naravno, ovo podržava iz vrlo jednostavnog razloga, zato što svi žele da se postoje jasna pravila po kojima se živi i da oni koji su bahati i oni koji ne poštuju druge ljude, naprosto za to imaju sankcije. Pošto očigledno, za normalne ljude, to je većina ljudi koji živi normalno, koji živi tako što poštuju svoje komšije, nikakva pravila nisu potrebna, jer to je normalan život. Za one koji su bahati će biti potrebna i to je nešto što je tako. Tako da, ja mislim da ovo što mi sada imamo, ova pravila o ponašanju, kao što smo uveli, ako sećate, zakon o stanovanju, rešili stambene zajednice, uveli profesionalne upravnike i to se već pokazalo, dobime su zgrade sređenije, počeo neko da vodi računa o zgradama, polako se približavamo onim standardima koji imaju i druge razvijene zemlje i koje su nekada postojile ove zemlje pre 90. godina i koje su se nekad poštule. Stari ljudi znaju jako dobro kako je bilo sve uređeno u zgradama dok nije se raspala ova zajednička država i dok se znao red kako u funkcionisanju zajednice. Tako da sada se vraćamo polako u to vreme i polako se uvodi red u svakoj oblasti života, pa naravno i ovde. Dobro. Na narednoj sednici Skupštine grada trebalo bi bude usvojen budžet. Vi kažete to će biti najveći budžet grada. Ne kažemo nego najveći. Dobro, najveći budžet grada Beograda. 200 milijana evra, samo da je nekad niko imao veći budžet. A dobro, ali trebalo bi da kažemo, i to ljudi uvek zanima, kome će pripasti, da tako kažemo uslovno rečeno, najveći deo tog kolača? Javnom prevozu, skoro 30 milijardi dinara. Znači, 143 milijardi dinara, 30 milijardi dinara ide javnom prevozu. I to je ubedljivo najveći deo. Ako gledate proporcijalno kome ide, pa kad saberete, pošto je to javni saobraćaj, saberete ulice, rekonstruisanje ulica, znači sve ono što ide kao saobraćaj, saobraćaj ide, boga mi, najveći deo tog kolača. A to je kažete javni prevoz? Sad, biću surova, oni su veliki gubitaši. Najveći. Je li vredi ulagati u to? Pa šta je alternativa, da nemamo javni prevoz? Pa ne, ne znam, pitam vas. Znači mora. Pa javni prevoz mora da funkcioniš. Mi godišnje dajemo nekde oko 250 miliona evra za javni prevoz, od čega se od karata naplati nekde oko 70 miliona evra. Znači nekde oko 180 miliona evra se direktno dotira iz budžeta. To je nešto što svuda javni prevoz se dotira, nigde javni prevoz nije profitabilan, jer javni prevoz mora da funkcioniš i kad je jedan putnik i do svake stanice, znači on nije komercijalan, se nigde ne dotira dve trećine. I to je nešto što građani treba da razumiju, zato što dajemo 180 miliona evra za javni prevoz, dotiramo iz budžeta, manje se dobiju neki vrtići ili neke škole, neki parkovi, znači nešto što građanima pripada kanalizacija, jer novac ide tu. Tako da je to nešto što je naša obaveza, ali u svakom slučaju mi se trudimo zaista da zajedno, pošto smo obezbedili ove godine 244 nova autobusa, sledeće godine će biti kupljeno još 150 novih vozila, znači sve ukupno skoro 400, 395 koliko će ih biti. To se nikada nije desilo u istoriji gradskog saobraćaja. Nama će prosečna starost vozila biti 5 godina sledeće godine, to je evropski prosek, bila je 13 godina do pre nekoliko godina. Sada ćemo naravno raditi na tome da se poveća naplata karata, jer u Beogradu... Kako? Možda bi to bilo rešenje? Tako s kampanju. U Beogradu upravo je sekretar za javni saobraćaj krenuo kampanju i mislim da je neko od vas na RTS-u se emituje ti spotovi da se pozivaju građane. Osnovno objašnja se šta se dobija plaćanjem karata. U Beogradu je trenutno oko 800.000 zaposlenih, po našim procenama polovina se vozi javnim prevozom, a kupe se samo 114.000 karata. Jeste čuli li za onu priču o ukidanju? Onda vam je jasno da tu ima zaista dosta prostora, ali kažem, cilj našog grada je bio da prvo kupimo nova vozila, da pokažemo ljudima da možda se ulože u javni prevoz. Sada ćemo raditi na tome kako svi, kada podignemo svest o tome da se javni prevoz plaća, kako bi naravno bilo još više para, jer kažem, rekordni budžet imamo, to je 1.200.000.000 evra, dovoljno vas podsjetim da je 2013. godine budžet bio 565.000.000 evra, da je prosečna plata 2013. bilo u Beogradu 460 evra, sad će biti skoro 600 evra, da je nezaposlenost 2013. u Beogradu bila 25%, sada je 7,7%. Na tome, kada bismo više plaćali karte, bilo bi još novca da se ulaže u druge neophodne potrebe za građane. A da vas pitam, u nekom trenutku se u javnosti pojavila neka priča o ukidanju onog dodatka koji se zove prevoz. Jel postoji nešto tako o čemu se razmišlja?
Pa da tu budu markice ili biće nešto. Obaveza poslodavca je da plaća. Ne, jeste, nego u tom smislu da bi te pare išle u javni prevoz. Mislim da je normalno da te pare idu u javni prevoz, tako uvek bilo. Obaveza poslodavca je da plaća svojim zaposlenima i naknadu u visini javnog prevoza. I to je neoporezivi deo, znači poslodavci to ne plaćaju nikakve poreze i doprinose, kao što plaćaju nek preko 60% kad isplaćaju plate. Neki poslodavci, ne neki, nego nažalost jedan dobar deo poslodavaca to zloupotrebljava, tako što to uključuje u platu zaposlenima, smanjuje im platu, varaju državu tako što smanjuju onu obavezu koja ide prema državi, a u stvari varaju i svoje zaposlene, jer oni imaju obavezu da im daju to preko plate, a ne da im uključuju platu. Tako da u tom smislu zajedno s Ministarstvom finansija radimo na rešavanju tog problema. Mislim da je normalno da svi zaposleni znaju da pored plate koja im pripada, koja im se isplaćuje, imaju pravo da im poslodavac isplati naknadu za javni prevoz i ta naknada naravno treba da bude korišćena za prevoz. Dobro, vi ste se zahvalili građanima i pozvali građane zapravo da učestvuju u kreiranju, praktično u kreiranju budžeta za ovu godinu, da vidite šta Beograđani misle o tome. Sa druge strane, pojavila su se i nekakva oprečna mišljenja koji kažu da je nacrt budžeta zapravo i onaj budžet koji je gradsko veće usvojilo. Jesu li građani učestvovali? Koliko je građana učestvovalo? Ajde, to mi kažete. Oko 3000 građana. Beograd je prvi put u svojoj istoriji završio nacrt budžeta 15. oktobra. Završili smo ga 15. oktobra, objavili smo ga na sajtu 24. oktobra i javna rasprava je trajala do 10. novembra. Kažem, javna rasprava je to bila prilika da građani predaju svoje projekte. Šta su predlagali? Predlagali su različite stvari, od novih parkova do biciklističkih staza, do toga da treba da se uradi kanalizacija, do toga recimo da treba da se napravi novi most. Znači, ljudi su predlagali ono što su mislili da im treba. I preko 3000 ljudi učestvovalo u tome, oko stotinak predloga je usvojeno, neki su se predlozi već nalazili u planovima javnih preduzeća. A zašto je stiglo najviše predloga? Neki predlozi, a procentualno najviše predloga se ticalo saobraćaja. U smislu novih ulica, u smislu uređenja parkinga, a kad pogledate oblast, najviše je saobraćaja, posle i socijalne i dečije zaštite. Predlagali su mesta za nove vrtiće, znači ljudi su predlagali ono što su smatrali, recimo mesta gde treba pošumiti, ono što su smatrali da treba. Nekoliko stotinak predloga je prihvaćeno, mi ćemo odgovoriti svakom građaninu koji se javio, jer mi smatramo da je veoma važno što su građani u tome učestvovali i naravno očekujemo da sledeće godine još više građana učestvuje. Sve neki predlozi su se već nalazili na planove preduzeća, neke smo uvrstili naknadno tako što su planovi izmenjeni, neke za neke će potpuno da se urade projekte pa ćemo te građane obavestiti da će se raditi projekte pa će neke naredne godine biti razmatrani da budu u budžetu. Za neke nisu naša nadležnost, pa smo uputili institucijama koje su nadležne sa predlogom da oni razmatre te ideje. U svakom slučaju ja se zahvaljam svim građanima koji su učestvovali u kreiranju budžeta jer ovo je njihov budžet. Znači, tih 1.200.000.000 evra koliko imamo budžeta, to pripada građanima i oni treba da znaju kako se taj novac troši. Mi ćemo sada, kada budemo usvojili budžet na Skupštini 29. novembra, mi ćemo odmah objaviti jednu brošuru koju pripremamo i u toj brošuri ćemo građanima objasniti da jasno vide kuda ide njihov novac. Koliko se para odvaja za javni prevoz, koliko za vrtiće, koliko za socijalna davanja, koliko se odvaja za pošumljavanje, koliko za nove parkove, da bi građani naprosto vide kuda njihov novac ide. Ja mislim da to normalno komunikacije sa građanima. Ono što je meni neki put smešno, vidio sam neki predmet bio danas u javnosti, to je da oni koji nikada nisu sproveli raspravu, nikada nikog nisu pitali kad su bili na vlasti, sada kažu pa vaša rasprava nije dobra. Pa dobro, što je vi niste sproveli kad ste bili na vlasti onako kako treba da bude. Nego ta ste vi delili pare kako vam je padalo na pamet, mi pitamo građane i sad to kao nije dobro. Ja mislim da je dobro uvek pitati građane i još ćemo to više da radimo. Ovo je bila prva godina, sledeće godine ćemo uvesti neke nove forme, pravit ćemo i tribine, odlazit ćemo u opštine, ćemo ljudima reći šta će se na njihovoj opštini raditi, da čujemo njih lično šta predlažu i mislim da takva vrsta javne rasprave treba da se sprovede i Beograd će imati u svojim budžet do 30. novembra, kako zakon kaže, prvi put u novoj istoriji i prvi put sa sprovedenom javnom raspravom i sa najvećim budžetom u istoriji. E sad, kad smo već kod građana i kod opštine, ajde da probate vi da nam objasnite nešto. Na poslednjoj sednici Skupštine grada usvojena je, ja mislim da je to predlog o sufinansiranju, je li tako, ispravite me, sufinansiranju stambenih zgrada. I tu je došlo do zapune. Nisu to Skupština stanara i građani dobro shvatili. Da li se to odnosi samo na fasade ili se odnosi i na krovove i na liftove? To zapravo ide preko opština i da li su opštine uopšte u obavezi da poštuju to što ste vi njima preporučili? Kao što sami znate, fasade su vlasništvo kao što
što su i liftovi, kao što su javni prizna, kao što su krovi, vlasništvo stanara. Tako je. I naprosto oni su vlasnici svega toga. Ali je lep, znači, lep način da se pomogne građanima. I obaveza je na kraju krajeva stanara da urede svoje fasade. Mi smo kao grad Beograd poslednjih 5 godina uredili skoro 500 fasada i imali smo osnov da to uradimo. Su to bile fasade koje su pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika. Kada su fasade pod zaštitom Zavoda, mi imamo osnov da uložimo novac grada i da sredimo te fasade. Vi to možda vidite svuda po gradu. I po Plukinu, i Brankovo, i centar Zemuna, i Topliči venac, i Kosančiće venac. Možda vidite svuda koliko je fasada urađeno. Dovoljno krenete sad Branko, onda vidite kako sad izgleda Brankova i da vidite šta znači kad su, ili Zeleni venac, čeo gde su urađene fasade. A što se tiče zgrada koje nisu pod zaštitom, mi smo se potrudili da pronađemo rešenje, a to je na osnovu Zakona o stanovanju, koji je jedan sjajan zakon koji je donet pre 2 godine, da pronađemo rešenje kako da pomognemo da zajedno sa građanima finansiramo te fasade. Znači, to može da radi grad, može da radi opština, zavisi koliko ima para. Suština je u tome da ćemo zajedno... A koga radi grad, a koga opština? Sve jedno je. Znači, ko ima više novca. Znači, opština će odvojiti iz svog budžeta deo novca za to. Neka opština je manje, neke više. Nešto će odvajati naša javno stambeno, tamo gde oni održavaju zgrade. Suština je u sledećem. Znači, mi sada imamo sada pravni osnov da ponudimo građanima da opština ili grad sufinansiraju deo fasade. Do sad to nije bilo moguće. To se ne odnosi samo na fasadu. To se odnosi na liftove, to se odnosi na ravne krove. Znači, a sa koliko u procentima? Do 90%, zavisno koliko je oštećenje. Znači, od 10 do 90%. Nije moguće da bude potpuno, zato što naprosto to jeste privatna svojina. Ali mislim da ovo jeste velika pomoć za građane i sada je na skupštinama stanara da se organizuju, da odu do javno stambeno, kako ih održava javno stambeno, ili do opštine, da daju svoje predloge, da uradimo projekte i da izaberemo fasade koje ćemo raditi. Ja sam apsolutno siguran, jer meni se puno građana obraćalo koji su rekli mi smo spremni da damo deo novca za fasadu, ali ne možemo da platimo celu fasadu. Dobro, 10% je velika razlika u odnosu na 100%. Tako, i to je potpuno razumljivo. I niko ne očekuje da građani mogu da plate sve te fasade, jer imati velike zgrada i tako dalje. Znači, zato smo i sada omogućili na pravni način da deo budžeta utrošimo da zajedno sa stanarima uradimo fasade. I to je nešto što ćemo raditi. To ćemo raditi sa liftovima, to ćemo raditi sa ravnim krovovima, jer naša ideja jeste, znači mi smo čitave 2 godine radili na izmeni zakona, znači zakona prvo, pa podzakonskih akata, pa izmena statuta grada, pa sada ova odluka, kako bismo došli u situaciju da pomognemo da zajedno sa stanarima uređujemo grad. Jer ja mislim da je važno urediti fasade. Jeste, ali dobro je sad što ste sve to rekli, u slučaju da neke opštine ne budu baš bile za saradnju, znači može svako se obrati gradu. Naravno, i da se onda ode korak dalje. Budite sigurno će svaka opština odvojiti deo svojih sredstava, zato što je to važno za građane i oni se također suočavaju sa zahtevima građana. Centralna gradska opština će dosta toga uraditi iz prostog razloga što oni taj novac koji imaju i nemaju gde da troše. Gde će trošiti novac Stavski venac ili Vračar ili neka tako centralna opština, osim na fasade, uređenje ulaza, jer oni nemaju druge velike probleme. I u tom smislu zaista budete sigurno će opština izdvojiti novac. I jedna lepa vest, možda ekskluzivna, ne znam da li ste rekli danas, 4 bulevara. To za vas. 4 bulevara. A sam vam rekao pre emisije, pa ste... Zato znam, pa tako je. Da, sutra će biti otvoren još jedan deo ova 4 bulevara koje rekonstruišemo, znači deonica Džordža Vašingtona ulice između Takovske i bulevara Despota Stefana će tokom večeras do ponoći biti završena i za automobilski saobraćaj i naravno autobuski bit će otvoren taj deo, znači od Despota Stefana, znači do Takovske ulice sutra uveče, a onaj poslednjih 100 metara od Rinčićeve ulice do bulevara Despota Stefana bit će otvoreno za 2 nedelje. To znači da ćemo za 2 nedelje imati potpuno uspostavljen automobilski saobraćaj od Rooseveltove do Rinčićeve ulice, ovom delu koji rekonstruišemo i naravno dalje prema Pierona de Mondezira, odnosno Tadeuša Kosciuškog, tamo gde ćemo rekonstruisati tek od aprila meseca taj drugi deo. Izvršili smo pritisak, odnosno razgovarali smo nekoliko puta s izvođačem i tražili smo od izvođača, to je inače kompanija Energoprojekt, da ubrza radove na uređenju trotoara. Očekujemo da to bude završeno do kraja godine ili početkom naredne godine, ali sve zavisi od toga koliko će biti dana gde može da se radi. U svakom slučaju bit će završeni i trotoari i onda će svi građani moći da vide razliku između onog dela koje je rekonstruisan, to je od Rooseveltove do Drinčićeve ulice, da vide kako je izgleda nov i modern bulevar i da vide ono ruglo koje postoji od Rinčiće ulice do Pjerona do Manezira, koje naprosto ne pripada Beogradu. Da je 70 godina niko nije hteo da uloži dinar u te ulice, da imate zemlju koja se vidi, da imate one tramvajske baštice koje liče ni nešta i tako dalje i tako dalje. Tako će biti završen čitav bulevar. To je nešto što mislim da je za nas sve važno. Ono što takođe mogu da kažem, u naredne 2 nedelje počinjemo rekonstrukciju i parka Raše Popova. To je park između Knez Danilove i 27. marta, između zgrada. Tamo su nekad bili ni besparni objekti koje smo uklonili. To su građani
građani tamo tražili i mislim da je lepo da po Raši Popovu imamo taj park. Taj park će imati njegovu statuu, odnosno deca će moći da se podsete ko je Raša Popov. Takođe, početkom decembra krećemo sa radovima na rekonstrukciji Doma zdravlja Borča. Dom zdravlja Borča će imati 7000 kvadrata i to građani Borča najbolje znaju koliko čekaju tam taj dom zdravlja. Konačno smo uspeli da završimo sve, izabrali smo izvođača, završava se procedura uvođenja u posao i krećemo sa radovima. I ja očekujem da ćemo do kraja godine imati raspisan tender za, odnosno za projektovanje i za izvođenje za izgradnju jarbola na Ušću. To će biti jarbol visine 80 metara i konačno ćemo imati jarbol na kome će stajati srpska zastava, kao što treba da stoji u prestonici Srbije i ponosit ćemo se i tim projektom iz prostog razloga što nisu svi projekti, samo projekti koji pomažu funkcionalnosti grada, postoje projekti koji su važni za nacionalno biće, odnosno za državu. Mislim da je bilo krajnje vreme da je Beograd ima svoj jarbol sa zastavom, tako da ćemo i taj tender pustiti do kraja godine. Priča se mnogo o tempu radova, ali se takođe priča o kvalitetu. Mi imamo sliku od našeg gledalca, reportera i vi obično budete ljuti kad to vidite. Mislim, ne izvođača radova u Rooseveltovoj. Vidio sam juče to u novinama. E pa dobro, vidjet ćete i kod nas, ali nama gledalci i reporteri poslali i sad vi meni da kažete, jel to vidjet ćete? Vidio sam tu sliku juče u novinama. Sad, je li ovo u garanciji dalje? Jeste, to je u garanciji, sekretarijat za investicije. Ali oni snose neke sankcije kad to rade? Ne snose sankcije, oni moraju da završe, ali da vam kažem nešto. Ovo se nije desilo zbog biciklista, ovo se desilo zbog vozača. Ovo se desilo zbog oholih vozača, automobilista koji vozi biciklističkim stazama. Znači, ovo se nije... Pogledajte gore automobil. A šta radi on na biciklističkoj stazi? Pa sećate se, pre neki dan biciklisti stavljali tamo u Vasnoj ulici, stavljali paradajz da vide ukažu na to šta rade vozači. Znači, mi ćemo... A da tu stavite neke stubiće? Pa to ćemo uraditi. Sekretarijat za investicije će, naravno, je već dao nalog izvođaču da ovo popravi. Ukoliko izvođač ne bude mogu da popravi, postoji bankarska garancija s kojoj ćemo angažovati nekog drugog, a bit će postavljeni stubići, jer ovo nisu radili biciklisti, već vozači. Nažalost, imate bahate, ohole vozače koji misle da mogu da rade šta hoće, koji parkiraju po biciklističkim stazama, koji zauzimaju trotoare, koji misle, to vam je ona priča sa početka mog današnjeg gostovanja, smo pričali o redu. U Beogradu mora da se zna red i većina građana želi da se uvede red. Nažalost, ima ljudi koji očigledno samo sankcije mogu da ih nauče redu i to su takvi koji voze po bicikličkoj stazi. Šta će kola na bicikličkoj stazi? Evo, videli ste automobil slikan tamo. I onda neko pita zašto se desilo. Pa zato što je neko ko ne razmišlja i ko zaista se ne ponaša normalno, parkira automobil na biciklističkoj stazi. Za kraj, rešite jednu našu dilemu. Gde će biti stari Savski most? Da li se to zna? To će građani odlučiti. Imamo glasanje. Znate koliko je bilo oprečnih informacija? Te biće dole, pa će biti služben. Koliko znam glasanje, koliko do kada pa treba? Na sajtu Skupštine grada imate glasanje, postoji način, možete biti do kada traje? Ja mislim, sad nemojte me držati za reč, to zna naš gradski urbanista Marko Stojić, mislim da je 10. decembar, ali tako nešto. Znam da je taj prvi deo decembra, do tada traje glasanje i tada ćemo znati gde će biti Savski most. Rekonstrukcija novog, ko sam vidio u medijima, vodi predlog da bude postavljena u Ušću, znači da bude to uređeno kao što je uređeno u Njujorku, postoji taj High Line koji je napravljen od bivšeg metroa, gde su čitav taj deo sačuvali, napravili tu mesto, gde su restorani, gde su ljudi šetaju i tako dalje. To možda bude zaista lepo. Ono što građani treba da znaju, znači sigurno će biti uređen most biciklisto-pešački između blokova i Ade Ciganlije, novo-beogradske blokova. Da li će to biti ovaj stari Savski most, pa će biti dograđen, ili će biti potpuno novo pešačko-biciklistički most, to zavisi od toga kako će glasati, ali mi ćemo istovremeno sa izgradnjom novog Savskog mosta, koji će imati 6 traka, imaće trake za tramvaj, biciklističke staze, i istovremeno sa njim graditi pešačko-biciklistički most između Novog Beograda i Ade Ciganlije. I počnemo da gradimo tunel kod Ekonomskog fakulteta, to je tunel koji će povezati Karađorđevo i Pančevački most, i vi ćete moći, odnosno građani će moći sa okretnice, sa kružnog toka koji će biti kod Ušća, preko Novog mosta se spuste u tunel i da izađu skoro kod Pančevačkog mosta. To će smanjiti saobraćaj u centru Beograda za 14%. Da, pa nećemo imati kao ovo sad. I da se vratimo na početak, da pričamo o gužvama. Oni važni i neophodni. Hvala, gospodine Vesiću, što ste bili s nama.